Izvinjavam se, kako se zove žena? Aleksići. Aleksić. Džin i sin. Predstavit ćemo se, predstavit. Džin i sin, tako se zove. Možemo da kažemo. Ovo je samo prvo. Ajde ti ovo prva. Predstavljanje, je li tako? Da. Sin. Džin. Slinavi rukav. Slinci. Ajde, Slin, da čujem. Evo, Androšić će te voliti. Ide na A ništa? Naravnice. Ploča i klin. Ajde, čujem, ploča i klin. Malo svi ne znam. Ti je malo jača. Kako da udari ovaj stav ovde kao klin? Bolje ovaj zvuk. Može je projektor. Na ploču. U soči igre. Eto. Ali nije, a sa rukavom. Ona sam, ja sam se. A ti samo sa rukavom. Ti si rekao da si klin. Ja sam rekla da sam na ružbe. Jesmo. Ide putem sa džinom njegov sin. A taj sin je ne baš fin, jer rukavom briše slin. Kaže sinu tata džin, maramicom briši slin. Odgovara džinov sin, ne curi mi tata slin. I sve tako džin i sin. Džin ploču, sin u klin. Idu putem džin i sin. I sve usput veru kriv. Progovara tata džin, baš miriše ovaj kriv. Odgovara džinov sin, ne osjećam tata krin, jer mi vrlo cure slin.